Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Mame i ja smo upravo krenule do grada i uvek se potrebi da mama pali cigaru kad ja kreću da ste ovaj video, to je strašno. Ko da ne vidiš šta je radim. Bile smo do grada, završile sve obaveze što imamo, sad idemo na rođendan. Ispod je ključ tinkice. Mama je spremna, tu je i poklon za Marka, pošto je danas Marku je rođendan. Ja nosim šampanjac i ovo. Idemo različitim kolima. Ćao! Ja ću da padnem ovim štihama, dole sam se parkirala, ljudi moji. Kao me je danas rođendan? Evo ga, ej, Vrne, budi dobar, danas se snima. Bomba si malo ću staj preko. Voilà, la couleur que j'aime bien. Anastasia, t'as vu les cochons qu'elle m'a pris. J'ai même pas envie de la ramener tellement ça me fait de l'air. Ça, ça, regarde, enregistre tes couleurs, comme ça. Comme ça. Une couleur. Il est où là, la chemise que tu as acheté? Je voudrais le voir. Non. Je suis une tête de mort, c'est pour ça qu'elle a pris une tête de mort. Oui, tu étais. Ouais. Au de toi, tu es mon unède, Lou. Et à tous les mèches. Waouh, oui, c'est ça. Elle est magnifique. Elle est magnifique. Мало причин на сербском свободно. Никто не сербский. Добрый вечер. Evo ti, Anđela. Eto ti je da idu iz patike i uz onu belu košulju. I sad si cela kasna. Kao da smo se dogovorili. Da. I pasi. Krokodil. Se važe s patike? Wow, yes. Ah, la couleur elle est très belle. Ouais. Attends, mais va chercher les deux sacs dans ma chambre. Les deux sacs dans ma chambre, David. Allez, pas les sacs. Je comprends les qualités. Non, le matériel. Yes. Sad ti se sve slaže, i patike, i majice, ove i pantalone. Sad sijam. Sad sijam. Zato si me izabrala. Alors, va traduire ce bordel là ce que je viens de dire. Ouais, tu t'es connu, c'est pour ça que tu m'as fait. Évidemment. Voilà. Allez, à poil, à poil, à poil. Yo, stay.
Je dobro? Ovo je... Reci joj da je zapadila dolar. Ne, nije dobro. Nije dobro, dobro. Ako nešto može se... Ako nešto ću se ugojim, bre. Kalina, bijelu lanenu košulju i patike što smo ujeli. Nešto ne vređa, jedi govna ćuti. Ej, lepši. Da. Ajde. Šta je to? Ej, gledaj ovo. Ej, boja je i... Znači... Top. Lijepo, lijepo. Nadja ti je kupila krokodil zato što si ogroman krokodil. Jeste. Jeste. Se vrlo malo krokodil, a? Ajde, pa se la kostruji. Da, ima in še nizo, no? Odlože. Si je tu pa se la kostruji. E, franchement, e, je t'assure. C'est beau, hein, franchement. C'est vraiment... Là, c'est pas beau, hein. Tu vas te faire de basket, la double. Là, c'est pas beau. Čekaj, ima je ovo. Čekaj, boss je i ne sviđa mu se. Dobro, majice. Lepe, okej. Šta je to? Al sine, vidim ja igrače tu. Željko, bit ćeš na kameri opet. Jacu da snimimo za YouTube, jer Jaca je veoma popularna. Jaca, kakli! Popularna je Kukuljica zvezda. Kaj je upao? Da vidimo. Ajde da vidimo šta je. Da je probaš. Ajde da je probaš. Da vidimo. Znaš kako je to? Šta je? Šta fali? Trebaj, pa zatvori je da se vidi. On će reći došlom da kvizi. Kaže ko krpa za... E, znate što želim? Žalim slučaj, ja sam platio, a slađa pira. Ne, nije ovo. Ajde, probaj. Da vidim. Znači, kako je materijal dobro? Materijal je ekstra. Šta je fali? Nije. Marko ima šansu što je lep, detko je, što je lepo. Ali materijal, da si vidjela neka šansa? Ovo što je mekano, da. Ovo meni ne stoji. Lepa je čovjek što lubiš. Sine, ostavi je u plakaru, ako tri dana ne oblačiš, ja će obuđem. Šta je to? Šta se radim sad? To je odakle. Knjigu. Da vidim knjigu da čitam. Svako slovo da pročitaš, da vidiš koliko je... Ne, to stavite kao dekoracija sa la tabla. Ne, da vidiš koliko je Andrea, Lea, zapravo... Aaaa, to je... Maison, kuća. E, ovakav stil da toću. Za rođendan. Daj bre, toliko slađa se sad. A, dobro, dobro. Ima još jedna kutija. Ima i čokolada. A, to je čokolada. Vidim ga, otvaraš to kao da je. To kao da je čokolada. A, luks, mora polako. Da vidimo. Ispod uvek. Dobro. David Luka. Priprljam. Ipak je to Janez. Desno, pa levo. Pa gore, pa dole. Pa je tako. E, tako je sine. Ovo imaš tarbicu. E, to. Dve. Kom ljuk nije onaj kjer je buzi. Sve je to. Na lupcu. Binđuše. Samo ti jebemo se zove Marko Njeho. Pa on rino. Krajiš. Jao, ej! Ovo je tutom bešno. Znam. No, no, to, čekajte, čekajte. Ajde. A može i bel. A ovo ima, tu to sam duple fasa. Svako kad sam bel, tako će da mi stoji uz koru. Ne znam. Čekaj da nije mali, bre, Marko, proveri. Nema, zubajte se. A svi kao da smo se dogovarali što je boja. Sesao. To pomolja sam. Čekaj, naopak. E, moj sine, naopak, a si čitav život. Veliko. Nizam. Čitav, pajde. Ajmo se rupa. Ajmo se rupa. To je to. Dobro je. Dobro, samo će kupimo CM, nećemo K. Romanin. Sve boje je ovaj kuver. I zlata, i zelena, i bjela. I jao, koka flaša. Odstajem u za nedelju. Ne, to ti Tinka sigurno da se napije. Nije. Kako ne prepoznaš Marku? Zato što te gora nije to pijano. Za nedelju, Marko. Minuti je od Tinka. Od najlepšeg? Dva sata. Moram da ih malo isforsiram. Rođendan gotov, mi došle kući, novi dan, novo jutro. Idemo dalje. Spremne, idemo u skitnicu. Hello ljudi, vidite ko je nama došao. Došla je kod nas sa Tinkom da pravi neku tortu. I
sad Manđela vozi u školu. Da, imala je pauzu, ali pauza je već gotova. Tako da mora Valentina nazad u školu još koliko dana? Do sledeće sedmice. I posle raspusta konačno. Da, mada i profesor još ne dolaze, tako da od sledeće sedmice neće biti nikoga. Kao, eto, dva sata imam pri to. Ja se plaža svaki dan. Da, tako smo se i dogovorili sa družom, kao eto, sad trebamo da imamo čas, onda idemo na plažu i šta briga. Pametno, mnogo je toplo, znači ljudi sada kao da je avgust ovde na jugu Francuske. Da. Da, strašno koliko je toplo. Vidimo se! Nemojte se plašiti, ovo je samo moja alergija. Zato su mi oči natečene i malo me svrbe, ali dobro. Pogledajte ko je nama došao, dan je sledeći. Ćao! Marajica! Dobro jutro, dobar dan. Jeste. Sinoć smo se našle, tako da... I onda ona došla da prespava kod nas, sad kad je slobodna. I ljudi moji, farbat ću. Da, ako želite da znate sa kojom farbom se farbam, evo preporuka. Ovo je najbolja boja do sada koja sam ikada pomala. Od svih crvenih mojih ovih faza. Mislim da je ovo najbolja. Šta ti?